Dobroveče, ovo su vesti na programu radio i televizije Stara Pazova za 8. februar 2021. godine. Ministar odbrane Nebojša Stefanović je preneo danas posle sednice Nacionalnog saveta bezbednosti da je na sednici posebna pažnja bila posvećena aktuelnoj situaciji na Kosovu i Metohiji. Razgovarali smo o više važnih tema, prva je bila aktuelna situacija na teritoriji Kosova i Metohije. Razgovarali smo o složenoj situaciji za nas. Složena je u političko-bezbednostnom smislu. Razmotrili smo šta preduzimaju naši državni organi da sačuvaju bezbednost i stabilnost na teritoriji Južne Srpske pokrajine, rekao je on. Istakao je da je namera da se zaštiti bezbednost pre svega srpskog stanovništva. Prema poslednjem preseku, još 14 pacijenata je preminulo od COVID-19, a koronavirus je registrovan kod još 1529 osoba od 7510 testiranih. Tokom vikenda na teritoriji opštine Stara Pazova zvanično je registrovano novih 20 slučajeva zaraze virusom COVID-19, saznaje radio televizija Stara Pazova na osnovu podataka Zavoda za javno zdravlje u Sremskoj Mitrovici. Trenutno je aktivno 170 slučajeva. Ove nedelje počinje revakcinacija u Domu zdravlja u Staroj Pazovi za sve one koji su primili vakcinu na početku imunizacije pre dve nedelje. Takođe, najavljen je novi kontingent vakcina u ovoj nedelji. U Srbiju je danas stigao novi kontingent vakcina Pfizer-BioNTech protiv koronavirusa, saznaje Tanjug. Stiglo je 8190 doza, rečeno je u Ministarstvu zdravlja. Vakcine su dopremljene Institutu Torlak. Ministar Nenad Popović je najavio da bi početkom ove nedelje u Srbiju trebalo da stigne i novih 50.000 doza ruske vakcine Sputnik V. A Srbija bi od Slovačke ove nedelje trebalo da dobije 15.200 PCR testova koje su razvili slovački naučnici, najavio je izvestilac za Srbiju u Evropskom parlamentu Vladimir Bilčik. PCR testove i drugu zaštitnu opremu u Srbiji i zemljama Zapadnog Balkana trebalo bi da uruči slovački ministar spoljnih poslova Ivan Korčok tokom zvanične posete regionu. Pokrajinski sekretarijat za privredu i turizam u februaru je raspisao konkurse na osnovu kojih će dodeliti subvencije onima koji se bave i proizvodnim i uslužnim delatnostima. Zahvaljujući pokrajinskoj vladi, budžet pokrajinskog sekretarijata za privredu i turizam ove godine je veći za više od 60% nego lane. Planiramo da 400 miliona dinara putem subvencija dodelimo privredi, turizmu, ženskom preduzetništvu, kao i preduzećima koje zapošljavaju osobe sa invaliditetom, ali i mnogim drugim firmama, kaže Nenad Ivanišević, pokrajinski sekretar za privredu i turizam. Anja Vujnović iz Vojke, koja je 1. februara otputovala u Solun, primila je prvu terapiju dendritičkim ćelijama. Prema njenim rečima osjeća se dobro, ostale su joj još dve terapije da primi u ovom prvom ciklusu lečenja. Anjina mama se zahvaljuje svim humanim ljudima koji su pomogli da se prikupe sredstva za njeno lečenje. Srpski teniser Dušan Lajović plasirao se u drugo kolo Australijan Opena pobedom nad Sergejom Strahovskim. Lajović se mučio tokom većeg dela meča sa Ukrajincem, ali je uspeo da preokrene i dođe do trijumfa rezultatom 5-7, 6-4, 6-3, 5-7, 6-4. Duci je tako nastavio sjajan prvi dan za srpske tenisere u Melbourneu, pošto su prethodno pobede ostvarili Nina Stojanović i Miomir Kecmanović. Australijan Open na programu je od 8. do 21. februara. Igra se za nagradni fond od 80 miliona australijskih dolara. Neko o kome se u streljaštvu neprestano govori u poslednje vreme je Aleksandra Havran, članica streljačke družine Jedinstvo iz Stare Pazove. Uspela je još jednom da pokaže apsolutnu dominaciju i fantastičnu formu na nedavno održanoj Ligi Vojvodine u Vrbasu, gde je upucala maksimalnih 400 krugova i osvojila prvo mesto u kategoriji mlađih juniorki. Teodora Hakač je osvojila drugo mesto u kadetskoj i drugo mesto u pionirskoj konkurenciji, dok je Mihajlo Adamović osvojio zlatnu medalju u pionirskoj konkurenciji. Ekipno streljačka družina Jedinstvo je osvojila prvo mesto u kategoriji mlađih juniorki,
prvo mesto u kategoriji pionirki i drugo mesto u konkurenciji kadetkinja. Odbojkašice Jedinstva su u 15. kolu Superlige Srbije savladale Klek iz Zrenjanina sa rezultatom 3-0. Uprkos rezultatu, pobeda Staropazovčanki uopšte nije bila laka. Ono što je obeležilo utakmicu su padovi u igri Odbojkašice Jedinstva, gde su one svojim greškama vraćale protivnika u meč. U narednom kolu Jedinstvo gostuje na Ubu, a Klek Zrenjanin na svom terenu dočekuje Tent iz Obrenovca. Sutra pretežno oblačno, ponegde sa slabom kišom, na visokim planinama sa snegom. Vetar slab i umeren, na planinama jak, južni i jugozapadni. Najniža temperatura od 2 do 6, a najviša od 8 na severu do 16 stepeni na jugu. Bile su to vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji.